Šumčinički parlament već godinu nazad organizuje humanitarne akcije različite vrste i različitim povodom. Neko ploči nove godine uvijek je bilo za tu decu bez porodičnog staranja i doma u Strelcu. Prošle godine zbog situacije sa koronom koja je bila stroža nego sada, ovakve akcije i priredbe nije bilo, ali eto ove godine uslovi su dozvolili i ono što je najlepše je da se ovoj akciji sada priključuju neke druge ustanove i organizacije, Centar za socijalni rad, Rotary klub, gradske ustanove kulture, javna preduzeća, privatnici, privredni iz našeg grada, što nas sve posebno raduje. Svi su učestvovali u pripremanju paketića. Ono što je takođe lepo je da ove godine naše specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske audiovizualne umetnosti priprema novogodišnju predstavu i eto danas će je pripremiti i odigrati za ovu dečicu ovde. Veoma smo zadovoljni i ponosni što smo deo jedne humanitarne akcije na nivou celog grada.